Prvi put jedno odeljenje u gimnaziji nije upisano, što ne znači da se menja struktura zainteresovanosti za određene škole. Najviše interesovanja bilo je i ove godine za medicinsku školu koja je potpuno popunila sva svoje odeljenje i profile. I dalje problem ima hemijska škola, dok su trogodišnje škole bez interesovanja, rekao je Staniša Banjani, načelnik školske uprave za Banat. Pre svega ja bih čestitao svim zaposlenim obrazovanja koji su učestvovali u procesu izrade završnog ispita, pregledanja, dežuranja, šifrovanja, dešifrovanja testova. Naši učenici su pokazali solidno znanje, nešto ispod proseka republičkog, ali ipak ono što je dobro i pohvalno za naš grad i našu sredinu, svi se kasnije, naši učenici srednjih škola, završnih odeljenja, kasnije odlično upišu na fakultete, tako da možemo ipak u suštini biti ukupno zadovoljni. Što se tiče upisa samog, on je protekao mirno i bez većih turbulencija. Dobili smo od Ministarstva prosvete jedan dopis da samo tri načina i razloga postoje za prelazak iz škole u školu. Četvrti slučaj je taj da ako postoji neko slobodno mesto u školama, ako se neko oceli, putuje iz ovog ili onog razloga ili je upisao iz nekog razloga škola, želi da nastavi školovanje u drugom mestu, na to slobodno mesto ipak neko može da se upiše i prijavi, ali to je sad već na direktorima škola i mi bismo da izbjegnemo bilo kakvo prebacivanje i bilo kakav način, uslovno rečeno, zloupotrebe onoga što smo do sad radili. On je napomenuo da u najpopularnije škole spadaju medicinska, ekonomska i gimnazija, a manje atraktivne su hemijska, poljoprivredna, elektrotehnička i tehnička, i da bi tu trebalo napraviti određen balans koji će za ovu sredinu biti odgovarajući. Što se tiče škola, do sada, poslednjih godina, najatraktivnija medicinska škola, ekonomska i gimnazija su dele drugo i treće mesto. One su popunile svoje kapacitete, koliko je poznato, tehnička takođe. Još malih nedoumica ima oko elektrotehničke, poljoprivredne dobro, popunila svoja mesta i sa hemijskom je uvek malko problem. Mi smo se trudili da planom upisa ne pokvarimo zajedno sa Republičkom komisijom, da ne pokvarimo odnos snaga, da to tako nazovem, u našim odeljenjima u Zrenjaninu, u srednjim školama i po prvi put je to, nažalost, smanjeno odeljenje u gimnaziji, ali ti elementi smanjivanja su doveli do toga da se ipak relativno dobro i podjednako popune sve škole i sva odeljenja koje smo planom upisa ipak na kraju predvideli. Znači da je ovaj odnos snaga trenutno, da ga tako nazovem, po pitanju broja odeljenja u školama i smerovima koji postoje, solidan, s tim da mi žalimo za tim što se očigledno neumitno gase trogodišnje odeljenje, jako ih je malo ostalo u Zrenjaninu. To su najveći problemi koji su trenutno aktuelni u obrazovanju što se upisa tiče, ali kažem, sve o svemu možemo biti veoma zadovoljni kako je upis prošao. Načelnik je apelovao na nadležne u lokalnoj samoupravi da planove upisa za sledeću godinu urade na profesionalan način, procenom profila koji su potrebni našoj sredini.